Pa jeste, mi što se tiče Lige nacija, mi smo odradili, ja mislim, jako dobro, trebamo biti zadovoljni što se tiče baraža, desto se kako jeste, Švedska, znamo da je jako kvalitetan i odličan protivnik, ali eto, sad su ispred nas i nove kvalifikacije, Portugal i Irska, što se tiče Portugala, radi da pričam svakako Portugal, jer tu je svakako i prva utakmica koja nas očekuje. Lično, što se tiče Portugala, poznajem jako dobro, jako dobra ekipa, tehnički jako dobra, ali svakako svaka ekipa ima i svoje onaj vrline i mane i ja se iskreno nadam da ćemo mi iskoristiti njihove mane ali i pokušati kazniti neke njihove onaj nedostatke kad je u pitanju igra. Po meni je grupa jako dobra, osim Portugala, ajmo reći, koji je jako kvalitetan. Što se tiče ostalih ekipa, ja zaista mislim da smo kvalitetni, ali svakako to trebamo i pokazati na terenu. Tako da onaj... vidjet ćemo, bit će borba sa Portugalom i svakako i sa ostalim reprezentacijama, ali opet kažem, mislim da imamo jako dobre šanse da se plasiramo dalje.